Zeus, svima ljudi, ja sam The Creeper Gamer i ja ćemo igrati novu mini igru pod imenom Sky Giants. Da, Sky Giants. I sad ću objasniti kako se ova mini igra igra. Znači, postoji 4 tima. I svaki tim ima svog džina. Šta? Ne znam šta se desilo. Nema veze. Znači, kako se ovo ide? Ima 4 tima i svaki tim ima svog džina. I tu treba neprijatelji da ubiju susednog džina od ostalih ljudi. I džin koji jedini bude ostao živ je pobedio. I ukratko sam vam sad objasnio. Neko mi je ušao u tim. Izašao. Jo. Sad teba čekamo malo. Dugo. Inače kupio sam Fraps. Ne, nisam kupio. Instalirao sam Fraps. Znači, to sam instalirao. Sam mi vrlo, sam mi iz nekog razloga malo koče. Čuo sam to najbolji program na svijetu. To najbolji program. On neko ko mi koči više nego na bednike mu. Ne znam što se dešava. 20 FPS-a nije. A to nije bitno. Neko mi je ušao u tim. Dvoje su. Okej. Svi su ušli u moj tim. Svi želimo najbolji tim. Zeleni. Dobro, što se desilo? Zalagovalo je. Nema veze. E, vidi ono, što se samo dešava. Pa pogledamo. Okej, jeee. Evo se kupa u karici. Prolazi kroz ovu gustu pahučinu. Jeee. Pa ćemo se mi kupati ovdje u pahučini. I sad ja malo skakućem, to se može primetiti ili ne može. A nije bitno, znači, svi ti moji su puni, 5, 4, 3, 2, 1, 0 i nismo krenuli, krenuli smo. Znači, ako ne znate što je onaj Sky War kao na Highway MC, nemate nemate pojma šta je ovo. Znači, svaki ljudi ima neku specijalnu stvar, na primjer, ovo vam daje resurse. Ovo vam kao sveći blok ova. Ovo je zato. Ovo vam daje određen broj zlata. Ovaj glupan mi je sad ukrao. Ovo vam daje dijamantske stvari. Znači, sad sam ja dobio pantalone. Znači, rekao sam ovo daje ljude. Ovo vam daje XP. I lapis. Jedan ili dva nivoa i jedan ili dva lapisa. Ona, ako dobijete dva nivoa, dobit ćete dva lapisa. Ako dobijete jedan nivo, jedan lapis. Okej. I tamo negdje imamo seljaka za koji možemo se menjamo. Znamo zato što piše dole kao distributable land. Jedna ga naša, zeleni džin. Znaš, ovi putovi nisu ostali. Daj mi njih. Ovo vam daje ili oduzima srce. Mada to ja neću uzeti jer ja nemam sreće. Jednom sam imao 3 srca i to upravo zbog te rude. Lepo. Znači, retko kad dobijem srce iz toga. Blizina. Blizina. Obično. Ali jeste. Vidi se da je. Znate, to može blizina 3-4 više. Kažem samo ko on začal je zvati jabuki ili znači čko sam piše. Ovako malo ovdje. Lava. To može posluži. U borbi. Onda ću ovdje... Kripevko! Je! Kripevko je sve uvijek. Dobio sam zastavu. Nije mi ovdje pati. Ok, ovako dobili smo ovdje. Zlato.
Dobi regeneraciju. Baš mi to potrebno. Joj, ja bolje da nisam lukno pao. Ok, ovi već im već se otpremaju. To jest otpremaju ovdje kod ovog siljaka. Ovako ćemo kupiti. Ovako i ovako. Ćemo ovo baciti i staviti mač. Imamo i lapisa 5. Nemamo puno nivoa. Ovo ćemo još začarati. I dobismo najbolji član na svetu. Zaštita od projektiva. I još treba kopam ovih smaragda. Da bi dobili još nivo, ali da bi mogli da čaramo još ceo oklop. Gdje još ima ta smaragdna ruda? Evo je. Ok, jedan nivo. I vidjet ćete jedan, ćemo dobiti dva nivoa. Sad ćemo naći još neku. Da, jer ima? Nema? Dajte se. Stvarno nema. Ne mogu verovati. Ok, nema veze. Sad ćemo ovako začarati šlemče. I ne možemo začarati, zato je potrebno dva nivoa. Možemo možda čizme. Ne možemo, za sve nam je potrebno dva nivoa. Joj, ima nešto. E, možda ovdje u pozadini ovako ima. Nadam se da ima. Kako nema više tih ruda? Šta se dešava? Čudno. U, dijamant. Odakle dijamant sad ovdje? Evo je. Sad nismo dobili dva nivoa. Ali nema veze. Ako nađemo još jednu, to je to. Ovu rudu. Joj, kako nema. Ovo je nemoguće. Možda ovdje dobijem. Ovo je prelika, je. Je, creeper iz koristije. Sad sam zaključio da sam creeper i koristi. Jer mi je on pomogao da nađem lapis. Da se to ovu XP rudu. Sad ću se ja začarati. Zaštita od projektiva. A ovdje ćemo dobiti... I dobijemo najveće gu... Jedno sam odbogu. To nije toliko posebno. E, da. Luk. I... Strele, toliko sam skupio, ja ne mogu da ih kupim. Ovdje je sve snagu 1. Pa ću uzeti snagu 1. Okej. Idemo u centar. Ovdje se nešto čudno izdešavalo. Kramp. O ne! Ovaj nam hoće napasti džina. Ali je noob, pao je. E, ali si ti noob, moj friend. U, on se pali. O ne. Spasite ovo, ne. Dobra ideja. Da vidimo šta sad ima. Onda će stvoriti tamo onaj golem. I kad njega ubijemo, možemo dobijemo... Dobijemo neki efekat za ceo dim i mene napada. Ljubičast. Roze. Magenta. Pa botovi jedni. Spasite me. Haha! Šta? Zalagovalo je malo. O ne! Već mi laguje za borbu. Ja da pobegnem. Izgubio sam brzinu.
Imao sam na zimu ovdje. Čini mi se. Ok, ovaj će se složiti za 15 sekundi. A odit ću ovog da napane dok je FK. Ili možda neću. Emo došao nego prijatelju pomoći. Sad ću da ga gađa. Ovaj se stvori u centru. Sad ćemo ga ubijemo. Dok ću neki efekat. Ima manje džogu. Ovo je sveki ugled. To dobismo regeneraciju. 3. Znači uvijek dobijemo neki dobar efekat. Da ga pogodim. Ništa od toga. Ne. Vraća me. I ja sam sad počeo Tomaš. I naš je treći koji je bio napadnut. Ok, ubili smo ga. Znači možemo ovo dukucamo da se vratimo. Znači sam nećemo sam da radi. Šta? Neko nam je ubijao G. Čekaj ovo da uradimo. Ok. Protected land. Znači, meni se ova igra dosta sviđa, jedan. Jedan igrač koji je bio igrao. O! Jedan tim je mrtav. Plan. Ha! Odmah smo napadnuti. Šta? Zašto nam se ovi... Zašto nam ovi ne čuvaju džina? A, štitili su ga. Ok, Banjeta Džin umire. Ovo je... Ne, nije naš, ali nas je napao. Lik. I mene vraća, baš divno. O ne! O ne! Nije, ovo nije dobro. A daj! Laguje mi! Da me nije vratilo, ovo se ne bi desilo. Ja ne bi sad umio da mi nije zalagovalo. Joj. Vratio bi sad laguje što snimam, ma. 100% me laguje dok snimam. Znači mi je inače lagovalo. U timu nas... Zašto je ovaj gol? Boga VIP. Ok, nas je petoro. Ovaj je... iskoristio tu foru da bude nevidljiv. Ovo će se stvoriti za 35 sekundi. Ok, mi nema ništa bolje. Plavi je metal. Jedan mimit je... Lupa povreda džina. Lupa dobijamo štetu. Lupa dajemo džinu štetu. Nema strele. Ok, ovo ne želim nikakav tim. Biste stvori u centru. Njegova će džin da ume sada. Hajde, još jedan to! Uspeo sam. On još malo regeneraciju ti. Napao me magenta. Okej, mi imamo više od zlato. Osim od magenta. Imamo više od njega. Sad je... Sad kada je on je džina duplo. Wow. Wow. E, ti me pomoći što sam uvijek. Imam tome stvari. Wow, ali mu ja. Sada je živote. To veliko. Gdje je taj magenta? Tamo je. Oni imaju manje od nas. Hajde zeleni. Ja ti pomažem. Pao je.
okej. Njima su troje umrli. GG! GG, pobedili smo! Jeee! Pobjeda! Nisam očekivao da ćemo pobediti. Ali nema veze, baš mi se pobedi. Dobro, to je bilo to što tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ostavite like ako jeste. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!